Dan, poštovani gledalci, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da ćemo i mi morati značajno da povećamo plate zaposlenih u zdravstvu, kao što je to uradila Rumunija, kako svi zdravstveni radnici ne bi otišli da rade u Nemačku. Srbija je u prethodnih 20 godina platila oko 700 miliona evra dugu Kosova i nastavit će to da čini, rekao je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Kada treba da se plaćaju dugovi, onda su deo Srbije, kada treba da se otima imovina, onda su nezavisna država, rekao je Dačić, govoreći o ponašanju kosovskih Albanaca. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da je zbog toga što Priština preduzima jednostrane poteze po pitanju imovine, ekonomija na Kosovu i Metohiji danas u blokadi. Vozač Mazde, koji je, kako se sumnja, izazvao saobraćajnu nesreću u kojoj su poginuli Šaban Šaulić i njegov dugogodišnji prijatelj Mirsad Kerić, nalazi se u pritvoru. Jedna od optužbi za koju se tereti jeste teško ubistvo u saobraćaju. Hvala na pažnji. Nastavljamo dalje.